Dame i gospodo, na kraju svake godine u Srbiji postaje interesantna tema budžet za sledeću godinu. I verovatno vlada i nadležno ministarstvo financija u ovom periodu priprema tu završnu verziju tog dokumenta koji se zove Predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2018. godinu. Mi koristimo priliku da obavestimo i vladu, a i najširu javnost u Republici Srbiji, da postoji ustavna i zakonska obaveza da Republika Srbije, odnosno Narodna skupština Republike Srbije, razmatra i usvaja završni račun budžeta Republike Srbije za prethodnu godinu. Samo da obavestim javnost da u Republici Srbiji, u Narodnoj skupštini, nije donet ni jedan zakon o završnom računu budžeta Republike Srbije za 2002. godinu, za 2003. godinu, za 2004. godinu, za 2005. godinu, za 2006. godinu, za 2007. godinu, za 2008. godinu, za 2009. godinu, za 2010. godinu, 2011., 2012., 2013., 2014., 2015., a nije donet ni zakon o završnom računu za 2016. godinu. Verovatno za 2017. još nisu ni sklopljeni ti zakonski uslovi da se razmatra. Šta se umeđu vremenu desilo? Desilo se da, od kad je Srbija na tom putu ka Evropskoj uniji, građani Republike Srbije ne mogu da saznaju kakva je bila budžetska potrošnja. Ako je budžet spisak lepih želja za sledeću godinu, nemoguće je praviti taj spisak, a da ne znamo kakvi su rezultati rada u prethodnim godinama. Zašto je to važno? Važno je zato što Srbija na današnji dan ima javni dug koji je verifikovan od 2876 milijardi dinara. To u prevodu znači mnogo više od 24 milijardi evra. Mi moramo da dobijemo neki izveštaj šta je urađeno sa tim parama. Kako su ta sredstva potrošena, da li je to potrošeno u skladu sa Ustavom i zakonima Republike Srbije, ukoliko nije, ko snosi odgovornost i koji su krajnji efekti svega toga. Da li se nešto vidi u objektima, u zgradama, u putevima, u nivou socijalne zaštite, stanju u vojsci, stanju u policiji, opremljenosti vojske, policije, negde to mora da se vidi. Mi smo praktično lišeni bilo kakve mogućnosti da o tome razmatramo, da se osvrnemo, da vidimo šta je to urađeno, jer je prosto nemoguće da prihvatanje standarda Evropske unije podrazumeva da vlast ne podnosi izveštaj kako je trošila sredstva, koliko je potrošila sredstava, a nametnute su obaveze građanima Republike Srbije kao poreskim obveznicima od 24 milijardi evra. Mi koristimo ovu priliku, s obzirom da, kažem, verovatno je u toku završna faza pripreme predloga zakona o budžetu za 2018. godinu, da pre nego što se pređe na tu tačku dnevnog reda, da se uvrsti tačka dnevnog reda usvajanje zakona o završnim računima budžeta Republike Srbije od 2002. do 2016. godine. Jer, radi istine, ja moram da kažem da je nekoliko zakona, odnosno predloga zakona o završnom računu budžeta za pojedine godine i došlo u Skupštinu, ali nikada nije uvršćen u dnevni red. Neki predlozi zakona su bili sa izveštajem revizora, a neki su bili bez izveštaja nadležnog revizora. I jednostavno, Republika Srbija mora da izađe iz ove situacije da 13-14 godina niko nije polagao račune o tome kako su trošena neka sredstva. Ako neko smatra da izborima, rezultatima izbora može da se amnestira za
ranije godine kako su trošena neka sredstva, grdno se vara, zašto? 24 milijardi obaveza po osnovu javnog duga, pre svega prema inostranstvu, je prevaljeno na poreske obveznike Republike Srbije. Taj javni dug ima neku svoju dinamiku o kojoj može da se priče. Druga vrlo važna stvar, gde takođe pozivamo vladu Republike Srbije i Ministarstvo finansija, je da napokon u skladu sa zakonom o javnom dugu Narodna skupština napokon dobije makar jedan izveštaj o potrošnji sredstava i o realizaciji makar jednog međunarodnog ugovora kojim se Republika Srbija zadužila. Na stotine takvih ugovora postoji. Postoji i obaveza da se svake godine izveštava Narodna skupština kako se realizuju ti međunarodni ugovori. Mi još nikada nismo dobili izveštaj koliko je sredstava podignuto, koliko je sredstava utrošeno, zašta su ta sredstva utrošena, kakve su obaveze, kakve su kamate, kad koje godine dospeva koja obaveza i koliko ona iznosi. To su dve vrlo važne stvari koje je u obavezi Vlada Republike Srbije da na neki način realizuje pre bilo kakve rasprave o predlogu zakona o budžetu Republike Srbije za 2018. godinu. Da li ima nekog pitanja? Izvolite. Kako da nema? Nivo tolerancije se tumači i definiše prema onome ko treba da bude tolerantan. Znate, onaj ko ima vlast, ko ima silu, ko ima sve, prema njemu treba da se ceni tolerancija. Jel on nešto treba da popusti? Onaj ko nema silu, nema vlast, šta on jadnik da popušta? A ovde se kod nas dešava jedna zamena teze, pa se traži tolerancija od onoga koji nema ništa. Toleranciju tražite od onoga koji ima sve. Ima neke doze tolerancije, e sad, ta doza tolerancije zavisi od ugla posmatranja. To vam je slična priča kao sa hedonizmom. Svaki čovek kad se rodi je hedonista, samo se razlikuje mu i nivoima. Neko je hedonista za ručak od 1000 evra, a neko za paštetu. Evo, nalazite se u ovom holu, ovde se nalazi 71 slika kao dokaz parlamentarizma u Republici Srbiji. Na 59 slika nalazi se naša Maja, ATP Vojvodina Republika. To je dokaz da je parlamentarizam u Srbiji počeo onog trenutka kada je Maja izabrana za predsednika Narodne skupštine. Da sam bio dovoljno tolerantan? Pa jesam. Samo sam vam objasnio, 71 velika slika na 59 predsednik Narodne skupštine, Maja Gojković, znači pre nje nije postojala Narodna skupština, nije postojao parlamentarizam i nijedan novinar o ovome nije teo da napiše nijedno slovo. Pa da sam vrlo iskreno vam rekao. Toleranciju tražite od onoga koji ima sve, koji raspolaže silom. Kako tolerancije tražite od onoga koji nema ništa? On je dovoljno slab da od njega ne možete da tražite toleranciju. Vi ste žrtva zamene teze. Potpuno ste žrtva zamene teze. Za vas je tolerancija ako neko kaže nešto pa ne počne sa rečenicom poštovana gospodo. I on nije tolerantan. Ne menjajte teze. Toleranciju tražite od onoga koji ima silu, koji ima vlast, koji može sve da uradi, koji nema nikakva ograničenja. Pogotovo onaj ko ne priznaje ograničenja koje postoji u Ustavu i zakonu. Šta tražite od opozicije toleranciju? Pa jedva se izborimo za ona 2 minuta po amandmanu. I šta da budemo toleranti, da pričamo 1,5 minuta? Ne ide. Hvala vam.